Ćao ljudi, danas je mnogo bolja situacija. Odmorni smo. Spremni smo da vidimo da sunce sija. Super, sad je mnogo bolje. Idemo u centar Banskog. Da, idemo da vidimo kako centar izgleda za dan. Sinoć smo bili baš i prelepo, lepo su super okitili i sad čekamo drugare. Da. Hotel nam je inače stvarno divan. Pravi planinski onako i kućna neka atmosfera. Super, baš smo oduševljeni. Da, baš je stravajno, tamo imaju suše. Ne znam da li vidite ovo. Tamo suše ovaj... Tamo je mačka, a ovde suše ovaj... Kobasice, ne znam da li se to uopšte vidi, ali je stvarno hit. Ovde ima kamen, mesto gde može da se roštilja. Sad je sasvim okej vreme za to, tako da... I auto je nesigurno. U svakom slučaju, stvarno je lepo sređeno, mi smo baš oduševljeni. Da, vidjet ćemo kakva je sauna i taj mini spa koji imaju. Nadam se da ćemo ga vidjeti. Sad kad sam to rekao, vjerojatno nećemo. Da, pošto obično sve što kažemo, možda ćemo na kraju, od toga ne bude ništa. Kapija je isto. Da. Kapija, on je biti. Inače, centar je stvarno onako prelep. Ovo je kuhinjica. Kod njih inače sve ovako neki... Neki fazon... Da. Kao nešto staro tursko, onako, baš je ko. Sad idemo u grad. Jej! Evo je neka crkvica. Crkva Svete Trojice. Idemo da vidimo. Neće mala napomena za sve vas koji hoćete doći, izbjegavajte žene pogotovo štikle. Dole je kaldrma, i od vas hoda u cipelama, ravnim kamoljima, niko drugo. Ima jako puno naših ljudi, to smo prijatelji, ovo grupice za nas da sjedli ljudi, to sve naše. Traže menjačicu sa no commission, sa najboljim kursom, a to što odgovaraju. Evo nas u Turist Info centru. Idemo da vidimo što bi ovde moglo da se vidi i obiđe. 25-30 minuta, zavisi kako hoćeš. Ok. Thank you.
with you.